Poštovani gledaoci, dobroveče. Gost studija večeras televizije Šabac je Balša Božović, narodni poslanik i zamenik predsednika poslaničkog kluba Demokratske stranke u Skupštini Srbije. Sa njim ćemo pričati o najaktuelnijim i političkim dešavanjima, dakle dešavanjima na političkoj sceni Srbije, ali i o samoj Demokratskoj stranci. Gospodine Božoviću, dobroveče i dobrodošli u Šabac. Hvala što ste pozvali. Ovako, najaktuelnija tema nekako 2017. godina, predsednički izborna godina, ali evo opet provejavaju neke priče, eto kako su došli na red lokalni izbori, imali smo i vanredne parlamentarne, sada su na redu predsednički izbori, redovni, evo opet priče o vanrednim parlamentarnim izborima u Srbiji. Pa kakav je stav Demokratske stranke po tom pitanju i da li su Srbiji potrebni još jedni vanredni parlamentarni izbori, a evo, bukvalno o njima se priča, još godinu dana od ovih poslednjih nije prošlo. Pa ono što je veoma jasno i potpuno građanima i više nego čisto jasno jeste da Tomislav Nikolić nema podršku niti svoje partije, niti Aleksandra Vučića. Očigledno je da već godinu i pa možda i dve dana predsednik ne uživa podršku ni vladajuće većine u Narodnoj skupštini. Nisu ga naravno branili svih ovih godina, nisu se slagali sa nekim njegovim potezima, naravno nismo ni mi, ali opozicija smo, pa je to negde normalno. Dakle, tu je došlo do jednog raskola između predsednika vlade i predsednika Republike. Mislim da je najava parlamentarnih izbora zapravo samo ucena i pretnja i socijalističkoj partiji Srbije, odnosno koalicijonim partnerima Srpske napredne stranke, pa i samom predsedniku Nikoliću da ne talasaju mnogo, već da negde podrže Aleksandra Vučića koji je odlučio da se kandiduje, jer zna da ne postoji kandidat Srpske napredne stranke koji može da pobedi na ovim predsjedničkim izborima. Nisam siguran, iskren da budem, da može ni on, ali u svakom slučaju to iziskuje nove parlamentarne izbore. Sada nije prošlo, rekli ste sami, ni 6 meseci od ovih poslednjih. To govori da Srbija nije stabilno društvo. To govori investitorima da Srbija nije baš sigurna zemlja gde će oni uložiti svoj novac. Ako imate političku nestabilnost, to znači da je kriza u toku i da dok se ne smire političke strasti i tenzije, neće se otvoriti nijedno radno mesto. To u ovom slučaju nije slučaj sa Šapcem. Dakle, Šabac je tu u ovaj izuzetak, zahvaljujući, ajde kažem, lokalnoj vlasti koja je potpuno na suprotnom kraju od ove republičke. U pozitivnom smislu, to imam da kažem, ali je u Republici Srbiji situacija zaista katastrofalna i generalno na zapadu Srbije, u Mačvi. Vi imate danas podatak OECD-a da je 60.000 ljudi godišnje napusti Srbiju. Dakle, to je jedan vršac svake godine. Srbija ostaje manja za jedan grad ili jednu veliku opštinu. Među njima su mladi najbrojniji. S druge strane, imate ukidanje viza građanima Kine, što će omogućiti ogroman priliv državljana Kine bez ikakve procene sigurnosti, bez ikakve mogućnosti da vi taj problem rešite ukoliko neko od njih sutra bude odlučio da ostane u Srbiji i da isti posao za koji je plaćen neki srpski radnik, taj kineski zapravo dobije ovaj posao isti za duplo manju cenu. Dakle, snizit će se cena radne snage. I mislim da smo postali 10. čini mi se zemlja na svetu koja je to uradila. Nijedna evropska zemlja na evropskom kontinentu to nije uradila sem Srbije. Mislim da je to sve produkt neznanja, produkt nemanja rešenja za ekonomske probleme u Srbiji. S jedne strane dobijate navodno neke jeftine kredite koji su zbog porasta dolara sve skuplji i skuplji. I mislim da će to sve građani morati da vrate, debelo će platiti svojim smanjenim penzijama, platama. Kao što i sami znate, danas jedna prosječna porodica, muž i žena, nemaju svojoj deci da kupe nove patike, nove čizme pred zimu ili nove patike na početku školske godine, da ne pričam o udžbenicima, da ne pričam kada platite struju koja je poskupela koliko puta od 2012. do danas. Ovo je sada nas čeka od 1. januara. Šta onda da ostaje za hranu, a kamoli za neke druge potrebštine na koje su građani navikli ako žele da žive normalno. Dakle, dostojanstvo je konstantno se uzima građanima i mislim da se vređaju kroz ove pokazatelje na nacionalnim frekvencijama kako Srbiji ide sjajno. Ne ide Srbiji sjajno, živi jedna mala
grupa ljudi u vrhu Srpske napredne stranke dobro, svi ostali građani žive mnogo, mnogo lošije. Evo, pomenuli smo, dakle, i opet bih se vratio na ne samo situaciju, nego baš ovu vezanu za izbore, pa da tu temu zaokružimo. Razni kandidati se pominju iz vladajuće koalicije i ministar Ljajić je najavio moguću svoju kandidaturu za predsjednika Srbije, Ivica Dačić koji se razmišlja i naravno Srpska napredna stranka verovatno sa svojim kandidatom. Neki nagađaju da će to biti Nikolić jer je po volji Rusije, Vučić jer je po voljima drugih ili neko sasvim treći koji se drži u rezervi. Ali pričamo sada da vratimo lopticu u opoziciju. Pričalo se jedno vreme o zajedničkom kandidatu, još tu izlaze i iz redova opozicije razni kandidati. Da li je to sada da kažemo neko puštanje probnih balona ili odmeravanje snaga pred neki možda konačan dogovor? I da li je uopšte mogući dogovor da opozicija u Srbiji nastupi sa jednim zajedničkim predsjedničkim kandidatom i da li je to uopšte realno u ovom trenutku? Mislim da je neophodno je da se opozicija, ajde kažem proevropska, nije svaka opozicija opozicija, dakle imamo i Vučićevu opoziciju u vidu njegovih kumova i Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja. Imamo, dakle, tamo i Dveri i sve one koji jednostavno ne dele iste vrednosti, ali proevropska opozicija u Srbiji, pardon, mislim da mora da ima jedinstvenog kandidata. Da bi se to dogodilo, mi moramo da kažemo šta je zapravo politika te opozicije. Dakle, hajde da definišemo nekoliko stvari oko kojih ćemo se svi okupiti, a da ne licitiramo imenima i prezimenima, jer kandidat nije ime i prezime. Kandidat je politika. I kada vi imate situaciju u kojoj se Demokratska stranka ovoga puta, za razliku od nekih ranijih vremena, definitivno opredeljuje za jedan put, jedan stup spoljne politike, ne četiri, dakle, samo jedan, to je Brisel, onda ne možemo da govorimo da sedimo na dve stolice. Nema sedenja na dve stolice. Dakle, moramo da odlučimo kao društvo u kom pravcu će Srbija da ide. To vreme Josipa Broza, kad je moglo na dve stolice, da se klacka je prošlo davno. Mislim da su mnogi i nakon Broza, pa čak i ovo demokratsko vreme, nakon 5. oktobra, u pojedinim vladama i pojedinim ministri pokušali da uspostave neku sličnu politiku. Mislim da je ona prošla veoma loše. Mislim da su građani to osudili na izborima nekoliko puta, pre svega Demokratsku stranku. Dakle, nema sedenja na dve stolice. Mi smo okrenuti ka Evropskoj uniji, ka modernom zapadnom društvu, ka evrointegracijama i to mora da bude prva stavka. Principi, o njima moramo da razgovaramo. Mora da postoji etika odgovornosti. Moramo da znamo za kako društvo se mi to zalažemo. Dakle, nema društvu tišina tamo, kao što kaže premijer. Dakle, mora da se debatuje, mora da se razgovara, svako mora da ima pravo na svoje mišljenje, na svoj glas. Ne može da se dogodi da neko sa 150 godina glasa na Kosovu i da se njegov glas uvaži na izborima. Dakle, ne možemo da krademo na izborima. Dakle, moramo da imamo neke principe, moramo da imamo neku etiku, moramo da imamo neku politiku, kako mi vidimo obrazovanje, kako mi vidimo mlade. Evo, pre nekoliko dana, lično sam ja predložio zakon o zapošljavanju mladih ispred poslaničkog kluba Demokratske stranke, zato što smatramo da ako ostanemo bez mladih ljudi, bez znanja koje oni nose sa sobom van ove zemlje, mi ćemo za 10 godina kao Srbije nestati. Mi nećemo imati više društvo gde će lekari imati bilo koga da leče. Neće biti ni lekara, neće biti ni ljudi. Ne možemo da dozvolimo da nemamo sutra dan profesore ako nam odu mladi koji nešto znaju. I onda smo predložili zakon, hajde da napravimo jedno rešenje koje će možda da košta nekih 50 miliona evra godišnje Srbiju. Ali kako je to, koliko je to mali novac s obzirom na onu vrednost koja vam ostaje? Svaki čovjek koji ode iz Srbije, to nije, kao što bi rekao Vulin, jedan nezaposleni manje. To je ogroman trošak za naše društvo, koje mi godinama ne možemo da nadoknadimo. Samo jedan, a 60.000 njih ode. Zamislite sebe u situaciji da sad odlučite da idete iz Srbije. Morate budete hrabri, morate da nešto znate, morate budete spremni i odlučni u tome. Dakle, vi ste lider. Ako Srbija ostane bez 60.000 lidera svake godine, pa čak i onih koji su ostali, a razmišljaju da odlaze, mi ne možemo da ostanemo srećno društvo. Dakle, mi moramo da se fokusiramo, za razliku od Srpske napredne stranke, tu se mi razlikujemo. Na sledeću stvar, moramo da idemo ka evrointegracijama, a ne konstantno da ucenjujemo naše, kako partnere iz regiona, tako i iz Evrope. A s druge strane, moramo da donosimo zakone koji će mlade ljude, pre svega, i one sa znanjem da ostave u Srbiji. Da ne preko Skype-a da se čujemo sa svojom braćom, sestrama, očevima, majkama, unucima i tako dalje, nego jednostavno mi ovde svoj potencijal, jer to je jedini potencijal koji Srbija ima, to je znanje. I ako mi ne pokušamo da ga sačuvamo u Srbiji,
onda će da ga iskoristi neka druga zemlja, neka Italija, neka Nemačka, neka Francuska. Hoću da vam kažem da je veoma čudno kada vam neko kaže evropski put možda i nije najbolji put. A znate zašto je to čudno? Od ovih 60.000 ljudi, pa znate koliko njih je otišlo, na primjer, u Rusiju? Pa ni jedan. Dakle, konstantno kritikujemo Zapad, a svako ko ode iz Srbije ode na taj Zapad. Dakle, hoću da vam kažem da je veoma važno s jedne strane da se ugledamo na njihovu spoljnu politiku, na njihovu vrednostnu politiku, da je mi primenimo u Srbiji. A da ovaj novac ne trošimo na propala javna preduzeća, na direktore državnih preduzeća koji imaju na desetine hiljada evra platu, da ne trošimo tako što ćemo po zaključku vlade davati nekom, ne znam, Gašiću za lokalnu televiziju, privatnu subvencije nekim svojim kumovima, prijateljima u Beogradu, neki Beograd na vodi, u Vranju, za neke mahinacije koje Simpo sve više siromaše i čerupaju, nego jednostavno ćemo sačuvati te mlade ljude, njima omogućiti da se zaposle u Srbiji i onda nastaviti da dalje gradimo jednu zdravu ekonomiju, ne zasnovanu na subvencijama, ali zasnovanu na znanju, na realnosti, na onome što se zove, da kažem, visoka industrija. Vi ako budemo konstantno zapošljavali ljude koji će savijati neke kablove na traci i 10 sati stajati u pelenama bez prava da odu u toalet i za to primati 15.000 dinara platu i još plaćate 10.000 evra to radno mesto, pa vi ste od Srbije napravili ono robovsko društvo. Dakle, samo zahvaljujući takvoj politici postaćemo robovi za 10 godina, a svi građani će nam otići iz Srbije. Kada govorimo o tom, da kažemo, ulaganju za budućnost, jer to jeste trenutni trošak, ali prema onome što ste vi rekli, isplatit će se u godinama koje dolaze. Ne može se samo govoriti da na takav način možemo zadržati mlade. Kako vi procenjujete, evo, obični gledaoci pa i naše televizije, kada gledamo prenose Skupštine Srbije, onakvu parlamentarnu situaciju i onakvo ponašanje, da kažemo, i poslanika i ljudi iz vladajuće koalicije u parlamentu, u saopštenjima za javnost, u bilo čemu. Ako si protiv, izložen si uvredama i najgore mogućem ocrnjivanju preko tabloidnih medija. Potpuno se slažem sa vama. Mi možemo da donesemo zakon koji je dobar u teoriji, koji će mladima stepenastom, odnosno stopom doprinosa za obavezno socijalno osiguranje koje će biti sniženo, omogućiti da se zaposle u Srbiji. E sada me vi pitate, a gde su ta radna mesta? E pa znate kako, nema radnih mesta ako ne izvršimo reforme koje su ključne u društvu. Za te reforme ova vlada nema hrabrost. Ona je to ovim budžetom koji smo usvojili pre neki dan u Skupštini Republike Srbije, odnosno Srpska napredna stranka ga je usvojila, pomerila je reforme za 2020. godinu. Reforme u pravosuđu, reforme izbornog sistema, moramo da poštujemo zakon i ustav, odnosno da uspostavimo vladavinu prava. Bez vladavine prava nema investicija. Ako se desi nešto u Beogradu i da se sruši jedan deo centra Beograda, koji se zove Sava Mala, i policija ne reaguje, onda nema vladavine prava. Onda investitor neće da dođe i da da ni jedan jedini dinar. Vi imate sreću što imate gospodina Zelenovića kao gradonačelnika i Dušana Kostadinovića kao zamenika gradonačelnika, koji su zajedno sa i poslanikom Dušanom Petrovićem uspeli da jednu veliku kompaniju dovedu u Srbiju. Ali to je izuzetak od pravila. Dakle, ta firma Yazaki koja će ovde zaposliti 1700 radnika, neće baš biti na minimalcu, nego će biti daleko iznad njega prosečna plata. Ja sad mislim da je veoma važno da taj model pokušamo da primenimo i u drugim lokalnim samoupravama. Evo, to je primer dobre prakse. Ali svuda ostalo u Srbiji postoji, kako da vam kažem, netransparentno trošenje novca. Zašto je to tako u Skupštini? U Skupštini je to tako zato što ne postoji vrednost, nema pristojnosti, nema uvažavanja sagovornika. Tamo su neprijatelji, a ne politički i neistomišljenici. Mi smo tamo svi kolege. A onda se dogodi da jedan od njih, Marijan Rističević, kaže za svog kolegu, Dejana Nikolića, čija ćerka ima godinu i po dana i koja je teško bolesna, da zloupotrebljava njenu bolest zarad sticanja političkih poena. I mi smo rekli, znate šta, ovo je za nas granica. Ili će Aleksandar Vučić da izabere Marijana Rističevića ili pristojnu Srbiju. Neka sam izabere. Ali lično sam ga pozvao da se ogradi o Marijana Rističevića. Umesto toga izbacuje meni iz Skupštine na 20 radnih dana. Ali hoću da vam kažem da nisam u pitanju ja. U pitanju je Srbija, jer to kao što ste malo čas rekli, vi gledate. To gledaju vaša deca, to gledaju vaši roditelji.
Oni se krste u kakvoj zemlji žive. Dakle, ne može da bude skupština po meri Marijana Rističevića. Dakle, ona mora da bude po meri građana Srbije. A građani Srbije su pristojni, za razliku od Marijana Rističevića. I dok to Aleksandar Vučić ne bude shvatio, neće ovo što ste vi malo časa rekli biti mogućnosti da se ovde stvori jedan pozitivan utisak, jedna atmosfera i sistem vrednosti u kojem će da postoje, kako vam kažem, normalni uslovi da mlad čovjek ovde ostane i da kaže ne, ja želim da ostane, da živim u Šapcu. Zato što u Šapcu postoje ti muzeji, imam posao, mogu da nađem u svojoj struci, završio sam srednju školu, završio sam višu školu, fakultet, želim da privređujem i da svoju budućnost svežem za ovu zemlju. E u tom slučaju to će se dogoditi. Ali do toga mora da prođe očigledno određeni period. Meni je drago da smo vrednosno makar povukli crtu i da se u tom smislu razlikujemo između Srpske napredne stranke i Demokratske stranke, razlika je ogromna. Pomenuli smo malo pre i pravnu državu, dakle Savamala je jedan od možda i najradikalnijih primera onoga što se desilo, da taj slučaj prati i Evropska unija, ne komentariše ga, nije u izveštaju, kako rekoše, jer se nalazi pred sudskim organima, oni na to ne žele da utiču, ali sa druge strane imamo sve veći jaz između vlasti na republičkom nivou i nezavisnih institucija i onih medija, dakle i svega što treba da bude i po zakonu jeste korektiv jednog društva. To je svakako jedan od postulata pravne države, da nezavisne institucije pa i mediji budu korektiv svake vlasti, svakog društva, međutim i oni su kao i opozicija u Skupštini izgleda neprijatelji. Pa tako se čini i to je loša praksa za Srbiju. Ne dešava se to samo kada je u pitanju Beograd, da ne bude Beograd uvek tema. To se dešava kada je u pitanju Zukorlić i njegovi nelegalni objekti koje on gradi, a predsednik vlade Republike Srbije kaže neću da mu srušim objekte zato što ću tamo da izazovem krvoproliće. Pa šta ste time hteli da kažete? Da su svi građani islamske veroispovesti toliko ludi da će braniti nelegalne objekte Zukorlića? Pa ne, time ste uvredili te ljude. Sve ljude u Sandžaku ste uvredili na taj način. S druge strane, ako govorite o Novom Pazaru i njegovim nelegalnim objektima, ne možete da kažete kao ozbiljan predsednik vlade neću da poštujem zakon, zato što ja ili se bojite Zukorlića, ozbiljan premijer bi svako ko preti krvoprolićem njega uhapsio za 10 minuta, a nelegalne objekte srušio za 24 sata. To rade ozbiljni ljudi. Ali ako niste ozbiljan čovek, onda dajete takvu izjavu. Ili ga se bojite, a ne vidim uopšte razloga zbog čega, ili imate neku korist od toga što on to tamo i radi. Dakle, ne znate šta je gore od te dve situacije. Iz tog razloga mislim da ljudi na lokalu ne mogu do kraja da nađu, čak i kada su ljudi iz Srpske napredne stranke na lokalu na vlasti. Oni trpe konstantno uzimanje novca sa lokala. 5 milijarde dinara su uzeli zato što nisu bili sposobni kako da ispune očekivanja MMF-a. I to je suštinsko pitanje. Nije MMF tu zato što želi da živi u Srbiji. MMF treba da postoji. Zato što on ima obrasce koje jedna država mora da ispuni. A kako će da ih ispunjava? To zavisi od te države. Način na koji vlada Republike Srbije ispunjava zahteve MMF-a nisu u interesu građana, ali jesu u interesu tajkuna. E pa morate malo da uzmete od ovih drugih da bi vam građani bili srećni. Vi možete da uzmete građanima sve, ali na kraju kad ostanemo goli i bosi i kad nemamo šta da jedemo, pa šta će nam onda pozitivan izveštaj MMF-a? Dakle, hoću da vam kažem da je to duboko nerazumevanje ekonomske politike, svetske monetarne, dakle da vi uprkos krizi konstantno ispunjavate nečije zahteve na štetu građana, morate da sednete, da napravite listu prioriteta, pa da kažete, pod jedan, nećemo više da dajemo direktorima desetine hiljada evra platu. Pod dva, nećemo stranački da zapošljavamo ljude. Dakle, stotine miliona evra i ovim budžetom predviđeno da se zapošljavaju samo oni koji su funkcioneri Srpske napredne stranke. Hajde da stanemo sa tim. Hajde da vidimo koliko puta taj novac prevazilazi uštedu plata i penzija. Dakle, hajde malo da rasporedimo na građane, pa ćemo na MMF da zadovoljimo na neki drugi način. Možda tako što ćemo neku reformu da sprovedemo, možda tako što ćemo više da uložemo u high-tech industriju, visokotehnološku industriju, hoću da kažem, a ne u industrije iz 18. veka. Mislim, ako ulažete konstantno u železaru, pa više se isplati da vi tim ljudima dajete platu i da oni ostanu kod kuće nego što konstantno svake godine stotine i stotine miliona tamo trošite. Hoću da vam kažem da za sve postoji rešenje. Samo je pitanje da li ste hrabri
i da li zaista želite dobro građanima ili vam je samo stalo da ostanete na vlasti. To se zove i sposobnost, sa one druge strane. Pomenuli smo malo pre budžet i neke stavke kroz sve ove minute koje smo razgovarali, ali ono što je najavljeno jeste da je 2017. godina procvata, ekonomskog procvata Srbije, pa verujete li vi, evo ovako da kažemo, ne kao opozicioni političar, ali kao čovjek koji živi u Srbiji. Tako je, kao čovjek koji živi u Srbiji i plaća porez, nikako, ne verujem u to, zato što će biti još gore. Dakle, 11 milijardi dinara je predviđeno za subvencije netransparentno zaključkom vlade. Dakle, njihovim firmama taj novac ide. Ne ide to firmama domaćim u Srbiji, nego se dešava često da, na primjer, mi imamo IT sektor koji u Srbiji raste i razvija je na jedan potpuno novi način. I vi onda domaće IT kompanije ne subvencionišete, nego subvencionišete stranu koju dovedete u Srbiju, koja potopi sve ove domaće. I šta ste time uradili? Time ste rekli svakom čovjeku koji nešto zna, beži odavde jer ti ovde nema budućnosti. To jeste najveća zamerka, da kažemo, domaćih privrednika, zbog čega su pa i u onoj vladi pre 2012. pa i evo u svim vladama do 2016. oni preskakani, a zbog čega su veci dobijaju strani investitori. Odlično vam je pitanje. Dakle, nekada je ta vlada, iako nemam nikakve veze sa njom, niti sam tada bio nikada nisam ni bio u izvršnoj vlasti, ali kao građanin posmatram stvar. Dakle, ta vlada je 2008. donela jednu odluku koja je važila u najvećoj ekonomskoj krizi na svetu. Ona je bila odbrambena da bi odbranila srpsku privredu, da fabrike koje su dolazile ne odlaze. Ona je trebalo da važi 3 godine. Subvencija po radnom mestu je 10.000 evra. I posle 3 godine to je trebalo da se zaustavi. Ali ta politika koja je loša, priznajem loša, je postala temelj ekonomske politike Aleksandra Vučića. Ona je bila potrebna da bude tu 2 do 3 godine i da se ukine. Zato smo zamrzli, ako se sećate, u onom momentu plate i penzije. Sada su plate i penzije smanjene. A ta loša politika je ostala, zato što ona konstantno jede novac građana. Vi imate kuću u kojoj se grejete i neko vam kaže morate da platite račun za struju. I onda vi sve, odreknete se svega, i hrane, i odeće, i obuće, i kulturnog života, i svakog drugog, socijalnog. I sam novac da bi platili struju. Ali šta ćete onda da jedete? Onda nema života na drugoj strani. Ova vlada se ponaša kao da građani beru pare na drveću. Sada kad platite sve račune, ja ne znam kako građani uopšte prežive od 1. do 30. mjesecu. I to su problemi sa kojima se mi suočavamo. Kako nekom i kupite svesku, knjigu, kako nekom detetu date za bioskop. Dakle, imamo suštinsko nerazumevanje onih koji dobro žive u Srbiji, koji su na nekim funkcijama, koji primaju na desetine hiljada evra mjesečno. Dobro ste me čuli, desetine hiljada evra mjesečno. Za to ima novca u ovom budžetu za 2017. Ali za građane nema novca. Ne možete nekoga da ponizite i da mu kažete povećali smo vam penziju. Tako što mu uzmete 10.000 dinara, vratite 2. Pa time ste ga, kako da vam kažem, uvredili. Isto tako i prosvetnog i zdravstvenog radnika i sudiju i rudara. Ako poljoprivredniku kažete da ste subvencije su ne znam kolike, a one su na papiru 4 puta manje nego što su bile, a onda se ni to ne isplati, kad treba i na vreme, onda i njega vređate. I njegovu pamet i njegovu inteligenciju. I mislim da je to onako jedna tačka koja 2017. biće izbori. Mislim da će i dalje da se onako šteluju podaci i da će da se priča kako nam ide nikad bolje. Ja tako prvi put u istoriji sve. Ali hoću da vam kažem da se zaista dogodilo prvi put u istoriji da vojska štrajkuje, da vojnici na nedeljnom nivou raskidaju ugovor, da mi vojsku nećemo imati za nekoliko godina ako nastavimo ovako. Policajci, pre nekoliko dana sam bio u Požarevcu pa je stopirao jedan pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova. Zamolio me da ga povezem za Beograd. U kolima smo pričali. On mi kaže, znate šta, ja sam dobio čizme zimske koje su mi već pukle. Od svoje plate, koje je 39.000 dinara, sada moram da dam 10.000 dinara za nove čizme. Ne može takva Srbija da bude prosperitetna, srećna i bezbedna. Da, pred sam kraj našeg razgovora, da se osvrnemo malo, Demokratska stranka je završila izborni, da kažem, proces unutar stranke, konstituisani su svi organi i krenulo se sa promovisanjem novog programa.
da kažemo, evo, u Šapcu smo imali priliku da je gradski odbor Demokratske stranke ovde u Šapcu građanima promovisao jednom lepom akcijom ovde u centru grada. Da li je takav slučaj i u drugim gradovima? Koji su načini? Šta je to što program Demokratske stranke novi nakon ovog izbornog procesa može da ponudi građanima? Pa dobro ste primetili, mi smo jako zadovoljni i Dušanom Kostadinovićem koji vodi odbor u Šapcu. Mislim da je kao zamenik gradonačelnika pokazao zaista veliki kapacitet i veliko znanje, jedan obrazovani mlad čovjek i novo lice Demokratske stranke. I mislim da je tu zapravo moć, zato što Demokratska stranka ima takve ljude. Imali smo akciju širom Srbije, u mnogim gradovima, u mnogim opštinama tog istog dana. I šta smo promovisali? Da se zaustavi propadanje i da umjesto društva robova mi imamo društvo građana. Umjesto Marijana Rističevića da imamo pristojnu skupštinu. Da se građani ne stide kada gledaju svoje predstavnike u tom domu. Da umjesto stajanja 10 sati na traci u pelenama, imamo radnika koji je zadovoljan svojim poslom i koji svoju porodicu može da obezbedi. Dakle, tu su potrebne poreske reforme, tu je potrebno reforma obrazovanja, tu su potrebne mnoge reforme da se urade, pravosuđe takođe. Ali hoću da vam kažem da je Demokratska stranka spremna na to. 27 godina se borimo za demokratiju, 27 godina se borimo za institucije. Da budemo iskreni, nekada je išlo jako dobro, nekada je išlo malo manje dobro, ali smo uvek uspevali da ostanemo u trci i da ostanemo na istom tom tragu. Evropska unija je tamo gde ćemo mi odvesti Srbiju, to budite potpuno sigurni, i evropska društva, moderna društva su ta sa kojima će se Srbija takmičiti. Nećemo biti društvo koje će imati ambiciju da se takmiči sa nekim s dalekog istoka. Ne. Mi nećemo jednopartijski sistem, nećemo, da kažem po znacima navoda, takva ljudska prava, ne, mi želimo radnike koji neće padati u nesvest na radnom mestu, koji će imati sva prava, promenit ćemo i zakon o radu, jer želimo zaista da vratimo dostojanstvo građanima Srbije. Mislim da smo na dobrom putu, od stranačkih izbora do danas i sa Šutanovcem na čelu, koji je izvršio ogromnu reformu jednog ogromnog sistema odbrane, tada smo imali zaista vojsku za primjer i o tome svedoče mnogi generali, ako ste imali prilike u poslednje vreme da vidite, koji su prišli Demokratskoj stranci, ne samo zato što je tada bilo bolje vojsci, nego zato što oni veruju da je naš politički program i platforma ta koja će da vrati dostojanstvo i vojniku i policajcu, svakom radniku i prosvetnom i zdravstvenom u Srbiji, i seljaku na njivi, i kako vam kažem, nekim novim generacijama koje ne mogu samo ili ne smeju samo da razmišljaju da odlaze odavde. Moramo da im ponudimo alternativu i taj zakon o zapošljavanju mladih je takođe jedan novi početak sa kojim Demokratska stranka želi da počne. Ali kad se vratite u Skupštinu, tako? Kad vam istekne kazna? Gospodine Božoviću, malo šala ovako na kraju. U Šapcu smo, u krajnjem slučaju, u gradu Čivijaša. Ovo su možda neke najbitnije teme. Za neke druge svakako ćemo se videti kada budu raspisani izbori. Hvala vam puno. Hvala i vama. Poštovani gledalci, bio je ovo narodni poslanik i zamenik predsednika poslaničke grupe Demokratske stranke u Skupštini Srbije, gospodin Balša Božović. On je bio gost televizije Šabac. Mi vam preporučujemo da i dalje ostanete uz program naše televizije. Prijatno večer.